Dobar dan, youtuberi. Ovo je druga epizoda preživljavanja i u ovoj epizodi ćemo seći drva. Sad, malo pao je mrak, nema veze. Ne, ipak ćemo sačekati dan. Joj. Imam samo 6 pileta. Trebat će nam još samo malo drva pa ćemo krenuti da pravimo kuću. Kad svane nam. Idete. Beži, zombi. Ili skelet, šta je već. Udri govedo. Deda ima baba lake 4 lajke, a deda ima lake 4 police. Sada ajmo da krenemo kuću. Deda ima 4 bake. Sad krećemo da gradimo kuću. Zato što će nam vrlo trebati, I 2 ima u kuhinji. jer zombi su svuda. Sada, kako se zove, moramo samo barem 2 reda da ne bi mogli da nam prođu, da nas ubiju. Neko ćemo veliku kuću da može dosta čestova. A za početak može i ovo. Uzmem sad lopatu. Uzet ću lopatu i iskopat ću ovu zemlju. Šta je ovo? A, pauk. Ne, pauk. To, ubili smo pauka. Bolje krov odmah. Samo da ne može da uđe. Ovo će biti kućica za početak, a posle će biti naravno veća i lepša. Kad svane, u stvari, malo ćemo da proširimo.
kuću smo završili. Uzvijem na dan. Nije još. Jao. Dođi danu. Nema sunca. Nema veze. I pa, kuću smo napravili. Vrata nisu. Tek prvo da zanimljamo vrata. Da napravimo. Tako. I znači ovo je mala početna kuća. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Like, subscribe, šta god. Ajde, vidimo se.